Kako se zoveš? Mateja. Mateja, jesi prvi put sada okusio rafting na Nišavi? Jeste. Je li bilo dobro? Jeste. Jesi se nešto posebno pripremao ili je to samo bila jaka želja da probaš? Samo bila jaka želja da probam. Sve čestitke. Momci, ko je stigao prvi? Pa ja i on zajedno smo ovdje. Vas dvojica, kako su vaše imena? Veljko Živković. Marko Đorđević. Strahinja. Koliko ste se dugo spremali, je li bilo nešto nekih priprema ili samo želja da probate? Spuštali smo se već ranije, 2-3 puta i samo smo znali otprilike gde su brzaci i gde može da se najbrže siđe. Kakav je osjećaj sada posle raftinga? Odlično. Je li voda dobra? Jeste. Nije hladna? Ne. Bravo, momci, hoćete i naredne godine? Najverovatnije. Super, hvala. Ja se zovem Iva. Iva, jesi sada prvi put na raftingu? Da. I kako je bilo? Pa dobro. Nije bilo mnogo hladna voda? Pa malo je bila hladna. Jesi sad srećna zbog ovoga? Da. Hoćeš i sledeće godine ponovo? Da, ali možda ću samo pokušati da se spustim.